I pozdrav svima ljudi, ime je Hello, dobrodošli u novi klip na kanalu. Ljudi, ovo je jedan klip, samo da vam kažem, pa sedajte pitanja za Q&A koji ću raditi i svako može mi postavi po tri pitanja, tako da ko bude ispostavljao pitanja, on dobija pozdrav u tom Q&A-u, naravno na kraju Q&A-a. I da, postavljajte pitanja, ja bih stvarno volao da ovaj Q&A bude odličan, bacite subscribe jer nam samo malo, jedan subscribe nam fali i idemo do 140 suba. Pozdrav!